Javni beležnici Srbije imaće ravnopravan pristup elektronskoj mreži notara Evropske unije i to je odlučeno u Briselu. Pristup toj platformi omogućit će proveru svakog dokumenta overenog u bilo kojoj notarskoj kancelariji Evropske unije i obrnuto. I šta to sad sve znači u praksi? Šta to znači za građane Srbije i kada će te platforme zaživeti? Kako se danas dokazuje postojanje imovine u inostranstvu i koje evropske zemlje ove podatke najbolje čuvaju? Zašto je najbolje i pare, a i nekretnine čuvati u Švajcarskoj? Sve su to pitanja za moju gošću Anu Selak, ona je advokat. Dobar dan, dobro mi došli. I ajde prvo da kažemo šta ovo znači. Sad mi kad kažemo usvojeno, očekujemo da nam se priključi i gospodin Dedajić, ali dok on ne dođe, šta ovo znači? Kada ste me zvali za ovu temu, pomislila sam, desilo se nešto u pravosuđu, a da ja nisam informisana i to mi je delovalo onako prilično neverovatno, a da je epohalno. To nema, sa moje tačke gledišta, toliki značaj u pravnom prometu Republike Srbije, naročito ne u sudskim postupcima, a ja najviše postupam pred sudovima, a evo i zašto. Niko nam ne kaže, kada govorimo o ovim podacima, a ja volim da krenemo od korena problema, da bismo govorili o nekim rezultatima, koliko mi tih eventualnih dokumenata imamo. I mi ćemo sada pristupiti određenoj vrsti dokumenata, dakle o kolikom broju dokumenata se radi. Zašto to kažem? Ja prva imam priličan broj klijenata iz inostranstva. Kako meni oni overavaju određene izjave ili mi šalju punomoće ukoliko ne dođu u Republiku Srbiju. Tako što prva adresa koju odu nisu javni beležnici u njihovim matičnim zemljama gde žive, nego su konzulati. Konzulati i ambasade. To su javne isprave kada overi konzulat ili ambasada, javna je isprava i na našem je maternjem jeziku, što je mnogo jednostavnije i što je mnogo češće. Zato sam skeptična prema tome o kolikom broju dokumenata se radi, zato što nisam sigurna da. Da, evo gospodine, uđite slobodno, gospodine Dedajić je stigao, uđite, priključite nam se. Ne znam je li kasnite se iz Brisela ili... Iz okoline. Da, dobro, poštovanje, izvolite. Šta znači ova vest za vas? Koliko je ova dobra vest za vas, koliko za nas? Koliko su dugo notari u Srbiji čekali ovaj pristup evropskoj bazi podataka? Pristup elektronskoj mreži notara Evropske unije mi čekamo u stvari od 1. septembra 2014. godine, od kad je uvedeno javno beležništvo u pravni sistem Republike Srbije. To je jedna platforma koju imaju svi notari čije je sedište na područjima država članica Evropske unije. Mi smo naravno još uvijek kao i naša država, s obzirom da nije još uvijek članica Evropske unije, mi smo također u Savetu notara Evrope, mi smo također posmatrači, mi nismo članovi. Dakle, kao tako učestvujemo na skupštinama Saveta notarijata Evrope, ali nemamo pravo glasa. Tako da smo... A šta znači samo onda prisustvo? Jel dobijate podatke? Ako dobijate, u kojoj meri? Čemu oni služe? Vidite, ta platforma je osmišljena u okviru notarijata Evropske unije da svi javni beležnici i notari sa područja Evropske unije imaju međusobnu komunikaciju koja će biti obezbeđena na jedan siguran i bezbedan način i u realnom vremenu. Znači, mogu da komuniciraju preko nje, mogu da razmenjuju dokumente preko nje i mogu da imaju uvid u sve propise, zakone, podzakonske akte, direktive Evropske unije i u samu praksu, način kako se nešto rešava. Ajmo na tu praksu. Šta to znači? Sad vama dođem ja i ja kažem imam nasledstvo u Minhenu ili šta god i gde god. I šta vi meni pomažete? Mi vam pomažemo ako imamo pristup toj platformi na taj način što vi... A sad imate. Tako, još uvijek tehnički, tek je doneta odluka 15. marta. A kad ćete? Treba verovatno nekih par meseci da se obezbede tehnički uslovi. Dobro. Od septembra ja dođem i kažem imam nasledstvo zemlje u Minhenu. Dobio, nisam baš siguran ni gde, ni šta je, kako može mi se pomogne i vi kažete, sad ćemo da pomognemo ovako. Evo ovako, u slučaju da vi niste u mogućnosti da odete u Minhen, vi možete u notarskoj kancelariji kod javnog beležnika da sačinite ili punomoć, da vas neko tamo zastupa, da u vaše ime i za vaš račun sprovodi taj postupak, možete kod nas da date nasledničku izjavu da se prihvatate ili recimo ili da ustupate nekom svoj nasledni deo koji vas sleduje po zakonu ili testamentu,
a ovaj notar koji sprovodi ostavinski postupak, recimo u Minhenu, ovaj će mene, s obzirom da vi možete na mail poslati te dokumente koje ste kod mene overili, naravno da svakom notaru ili državnom organu su potrebna original dokumenta. Taj notar ili sud, odnosno notar u Nemačkoj, u Minhenu, može putem te platforme da proveri s mojom kancelarijom da li su zaista overeni dokumenti kod mene, mogu da uploadujem na taj sistem, dakle mogu da mu okačim na taj sistem moj dokument i on će se pouzdati u original. Dakle, nećete morati to da šaljete poštom. Naravno, mora biti preveden na taj jezik ili ne mora? Tako je, morao bi biti preveden na nemački jezik i na taj način ne morate vi lično odneti ili slati poštom taj dokument tamo. Dakle, on će preko mene proveriti vjerodostojnost tog dokumenta, to jest da li sam ga ja zaista overio u mojoj kancelariji ili nisam, i znaće da taj možda punomoć nešto nije opozvano. Dakle, vrši se potpuna kontrola pravnih akata koji se donose u javnobeležničkim kancelarijama, i to na jedan siguran način, s obzirom da je ta platforma nije na internetu. Dakle, ne možete preko weba pristupiti, preko nekog od pretraživača, web pretraživača, ne možete pristupiti tamo, i to je obezbeđeno putem intraneta, gdje morate imati link koji vam pošalje za pristupanje, dobijate svoje korisničko ime i lozinku i na jedan bezbedan način pristupate toj platformi i dobijate sve te privilegije, sve te benefite koje inače imaju notari Evropske unije. A kako ste do sad radili? Do sad smo radili tako što se pouzdamo samo u original. Recimo, nama iz Nemačke, Francuske, Austrije dostave mailom dokumentaciju i mi kažemo mi možemo da spremimo dokumente, ali mi moramo čekati vaš original. I samo smo se pouzdali u taj papir. Razumem. I najveći teret je bio na strankama. Stranke su dostavljale. To je tačno. U ovom, ovo što sve što priča kolega, samo se isključio taj domet stranke, mada sada kada vas slušam nisam sigurna da će se isključiti domet stranke i u smislu prevođenja. Nisam sigurna da će beležnici na sebe prihvatiti taj teret da oni prevode na zvaničan jezik Evropske unije, naša punomoć i slično. To će verovatno biti i dalje na teretu stranke. To ne uključuje platforma. Platforma samo uključuje verodostojnost tog dokumenta koje, recimo, kad mi sprovodimo postupak pa dobijemo punomoć ili nasledničku izjavu iz inostranstva. Dakle, do sad smo mi morali dobiti original taj papir, naravno sa prevodom prevodio, ali vama nije problem da prevedete. I to je praksa u svakoj zemlji Evropske unije. Dakle, ako dođe neki Čeh u Francuskoj, to je isto njegov trošak, on to mora. Tako je, tako je. Da. Znači, neki peške put jesmo prešli, ali i dalje će stranke biti aktivno uključene u to. Pritom, ovo što smo prvo pričali, odnosilo se na sud, ostavine su većinom kod javnih beležnika, tako da oni vode ove ostavinske postupke. A vi u praksi imate li situacije kada morate da proveravate verodostojnost? Pa nisu ni beležnici iz prakse proveravali verodostojnost u tom smislu. Njima stranka dostavi nešto što tvrdi da je original određenog punomoća, jel tako? Beležnik, ukoliko posumnja u to, on će da pouči stranke da punomoć je, šta je najčešća situacija, da je punomoć je od pre 2 godine. I sada se postavlja pitanje da li umeđu vremenu punomoć je opozvano. Ako stranka kaže punomoć je... Koliko važi, ima rok za važenje punomoća? U suštini nema, ali ono mora biti skorijeg datuma, zato što se može posumnjati da je umeđu vremenu opozvano. Koliko skorijeg? Ne, to je stvar prakse. Ne kaže zakon tačno koji je rok. Ali čekajte. Ali ako ja danas, 2024. prilažem punomoć iz 2020. svakako da beležnik treba da postavi pitanje zašto nije iskorišćeno ranije, zašto se danas koristi i da li je umeđu vremenu opozvano. I dobro, i to mi je razumljivo na rok od 4 godine. Kada on ne utvrdi, on može da se ogradi, javni beležnik, toga da je poučio stranke na te pravne posledice i on i dalje pristupa zaključivanju pravnog posla. Ali šta je time samo sebe zaštitio? Izuzeo. Ali postoji tu velika pravna nesigurnost, znate, pošto ne postoji rok na koje punomoć se daje. Odnosno, zakonom su predviđeni rokovi da vi možete oročiti punomoć, sam vlastodavac, onaj koji daje punomoć, može reći da punomoć važi 2 godine i tu je tačka. Ali punomoć... Znači, ja ako vama dajem punomoć, ja mogu da ga formatiram u kom roku vam daje. Ali to se najčešće ne čini. A koji vremenski period i vama izaziva sumnju u to punomoće?
Mislim, kad kažem izaziva, mislim na ovo što ste malo pre rekli. Logično mi, ako je neko od 2020. dobio, 4 godine ga nije iskoristio, da vi pitate što niste. Ali za koji vremenski period ne pitate? Je li to godina? Je li to 6 mjeseci? Pola godine? Da, bilo koji. 6 mjeseci je pola godine. Bilo koji ono što nije skorijeg datuma, svakako da onaj ko ozbiljno pristupa poslu da pita zašto se to punomoće koristi sada, kakve su radnje preduzimane ili zašto nisu preduzete nikakve radnje. Ali ni jedan organ, ni advokat, ni beležnik nije imao dužnost da utvrdi ovo što me pitate. Što znači da su se pravni poslovi zaključivali i pre ovog momenta kada će svi notari da budu umreženi. Mm-hmm. Samo što je teret i dalje će teret biti na strankama. Svakako da se pravna sigurnost podiže, ali... A jel se smanjuje teret na strankama? Pa ne, sad smo čuli da ne. Zašto? Pa dobro, smanjuje se teret u neku ruku za stranke. U kom smislu? U smislu da nam stranke masu puta dostave mailom dokumentaciju i da misle da je to dovoljno. A onda mi njih upućujemo da moraju da nam donesu originale u kancelariju. U ovom slučaju, ako ja vam kažem, znači može da kolega notar iz Minhena objavi svoj dokument sa digitalnim potpisom na samoj platformi. Ja ću se pouzdati u vjerodostojnost toga. Znači, ne mora stranka da mi donese original. Kako ću mi se pouzdati ako nije prevedeno? Pa najmanje je problem da ga prevedemo. Vi ćete utvrditi formalno. Najmanje ona može da prevede ono što je dobila s maila. Ali to znači da vam stranka donos... Ili kopiju. Ona može svoju kopiju da prevede. Kopiju koja je verna. Jeste, ali ja znam da je taj dokument koji je preveden u suštini verodostojan, jer sam njegovu verodostojnost provjerio preko platforme. Dakle, u nekoliko će da bude manji teret za stranke. Svakako, ne kažem da nema efekta. Ne kažem da nema efekta, ali nije sad nešto što će da nam naročito, ako uzmemo u obzir ovaj broj tih dokumenata koji je to. Niko nije rekao koliko i cifri potencijalnih dokumenata se radi. Zato što sam vam rekla, prva ja koja imam stranke iz inostranstva, oni idu u konzulat i overavaju svoje potpise. Mhm. To je mnogo češća situacija. Da, ali dobro, znate šta me sad ide? Potpuno mi ovo, ništa ne razumem ovu priču. Mislim, evo sad hvatam konce šta mi pričate. A jel se smanjuje bar mogućnost falsifikovanja? Pa to da, to je osnovni cilj te platforme. Dobro, verodostojnost, rekli ste malo pre, ali do falsifikovanja, na primjer, nasljedničkih izjava, ovlašćenja, punomoća, kao što ste malo pre rekli, u kojoj meri je, ako jeste, to i dalje ranjivo? Može li se naći opet neki zaobilazni put? Vidite, sajedno sa Ministarstvom pravde Republike Srbije, Javnobeležnička komora Srbije je razvila upravo jedan registar punomoća koji je razvijen u Republici Srbiji, dakle nevezano za ovu platformu Evropske unije. Taj registar punomoća funkcioniše isto kao jedna elektronska baza. E, ove stvari o kojima priča koleginica, da li trajanje punomoća, da nije punomoć otkazano, da nije vlastodavac preminuo i tako dalje, sve su to, kad dobijemo punomoć koja ima neki stariji datum, 4-5 godina, sve se te sumnje javljaju kad mi dobijemo tu punomoć. E, ovako, taj registar koji već je u testnoj fazi, a u mojoj kancelariji se već uspešno koristi, upravo služi tome da spreči zloupotrebe po punomoćima. Kako on funkcioniše? Na način što bilo koji javni beležnik u Srbiji, jer nemate mesnu nadležnost da date punomoć za prodaju stana, recimo. Vi možete, imate stan u Nišu, u Beogradu ćete dati punomoć za prodaju tog stana ili ćete ga u Subotici dati, nebitno. Svaki javni beležnik koji overi punomoć za promet nekretnine pohranjuje tu elektronsku bazu punomoća na nivou Republike Srbije. E sad, ono što je interesantno, što vi možete otkazati punomoći neformalno. Vi ste dali, ja sam dao koleginici punomoć da prodam moj stan, ali za 5 dana ja se predomislim i kažem, vi ne možete prodati moj stan, bit će dovoljno da je saopštim telefonskim putem to. Ali za pravnu sigurnost to nije dovoljno. Pravno je to dovoljno, ja ću posle možda u sudskom postupku dokazati da ona prekoračila ovlašćenje, odnosno zloupotrebila moje poverenje i tako dalje, ali ona i dalje ima papir taj kod sebe. Ima punomoć i de facto može s punomoći otići kod drugog notara i prodati moj stan. Iako sam joj ja telefonom rekao, nemojte to da uradite. Dakle, moguća je ta zloupotreba, kažem teoretski. Ne kažem da se stalno dešava. Boga mi i u praksi. Da, u praksi. Ja vidite sada, kad pohranimo punomoć u tu jednu elektronsku bazu koja se vodi na nivou Republike Srbije, sada ja
umjesto da telefonom okrenem koleginicu da kažem da otkazujem punomoć, ja mogu opet formalno overiti kod notara otkaz te punomoći. Otkaz punomoći. Bilo gde u Srbiji. Bilo, ja se nalazim na odmoru u Vrnjačkoj banji, mogu kod notara u Vrnjačku banju da odem i da otkažem tu punomoć. I jel se to odmah ažurira? Tako je. Evo, unosi se otkaz u elektronsku bazu. Pa ako onaj notar u Nišu, kad dođe koleginica s punomoći, to mojom punomoći, dođe tamo, notar je dužan da proveri validnost tog dokumenta i njemu će tamo kad unese broj overe ili matični broj moj, izaći moja punomoć, ali izaći i crveni okvir koji će ga upozoriti da je punomoć otkazana drugim dokumentom koji je overen u Vrnjačkoj banji dana tog i tog. I ako gospođa Selak nije bila brža od vas, vi ćete zadržati stan. Tako je. A ima još, ja se izvinjam samo zato što je vrlo zanimljiv taj registar, zanimljiv je iz razloga što je povezan elektronskim putem, je povezan sa matičnim knjigama i sa APR-om. Te u slučaju smrti vlastodavca, sad ne bi pričao u slučaju moje smrti, nekog tamo vlastodavca. U slučaju smrti vlastodavca također će se pojaviti crveni okvir i stajaće da nešto nije u redu. Naravno, taj registar neće reći tom punomoć, tom javnom beležniku kod koga treba da se provede punomoć, to nije validna punomoć. Ali će ga upozoriti da je preminuo vlastodavac. I šta onda on mora da provera važno o čemu se radi? Imamo neke punomoći koje mogu uvažiti za slučaj smrti, ukoliko je vlastodavac izričito predvidio, tako dalje. Uglavnom će taj notar kod koga se sprovodi postupak prodaje nekretnine imati sve informacije od značaja da odluči da li će posao koji uverava biti zakonit ili nije, što je inače dužnost javnog beležnika i zašto inače uveden radi povećanja pravne sigurnosti u Republici Srbije. Da, ali to je registar koji funkcioniše na nivou Republike Srbije, nije ovo o čemu smo počeli da pričamo. A ovo o čemu smo počeli da pričamo, hoće li u kojoj meri to vama olakšati posao? Ne. Ne, zato što ja sam se jednom susrela sa, evo i kolega je tu, pa ako sam nešto pogrešila neka ispravi, jednom sam se susrela sa punomoćem koje je overeno kod stranog javnog beležnika. Stranka mi je bila Britanac, overio je u Londonu, ali sam ja imala dužnost, odnosno, da, ja sam prevela, ja sam imala dužnost za taj original punomoća koji mi je stigao DHL-om, da odem da prevedem kod ovlašćenog sudskog tumača, dakle, opet sve to radim ja, da bih to punomoći iskoristila u pravnom prometu Republike Srbije. Jel' tako? Tako da mi smo samo, evo, ovaj DHL preskočili ovim umrežavanjem, sve ostalo je ostalo isto. To jeste tehnički, ali ova platforma na nivou Evrope je osmišljena da provere sa verodostojnost, ali ako je ta punomoć falsifikovana u Londonu, vi niste imali način da proverite to. Tačno. Vi ste preveli taj falsifikat i na taj način je moglo, hipotetički je moglo doći do nekog posla koji nije u skladu sa zakonom. A mi ćemo sad u realnom vremenu moći proveriti verodostojnost. To je u suštini taj prednost. Samo se postavlja pitanje koliko tih falsifikata ima i da li je to relevantno da mi pokrećemo. Svakako da javnim beležnicima kao službi odgovara ovako, mislim, kako da vam kažem. I meni više odgovara da radim iz kancelarije, sedim i to je to. Ne moram nigde da izlazim. Ali po pravnu sigurnost građana nisam sigurna iz svoje prakse koliko građani zaista imaju potrebe za ovim, zato što sam rekao, moje stranke odlaze u konzulate i overavaju svoje izjave. A šta se dešava u slučaju, recimo, da li je teško dokazivanje da neka stranka u sporu koju vi ne zastupate ima, recimo, devizne račune ili nekretnine u inostranstvu? Kako se sad to proverava? Kako može da se dokaže da neko ima imovinu koja pred koje žele sakrije pred našim sudovima. Šta se tu dešava? E, to je ono gdje bih ja voljela da vidim javne beležnike u međunarodnoj pravnoj pomoći. Zato što sudovima smatram da nemaju toliki kapacitet da postupaju po međunarodnoj pravnoj pomoći. Imam i takve slučaje. Kada, najčešće u postupcima podele imovine bračnih drugova, jel tako? Kada su stekli neku imovinu u zemljama koja nije Srbija, dakle u Evropi, mi moramo doći do te imovine da bismo vidjeli šta je sve zajednička imovina bračnih drugova. Doći ćemo tako što će nam stranka reći po njenim saznanjima šta postoji i slično, ono na šta se sumnja, ići ćemo i u tom smeru na šta se sumnja, u kojoj državi, da li su nekretnine u pitanju, da li su računi u bankama i slično. Ali ćemo mi preko suda tražiti da sud
preko Ministarstva pravde zatraži te podatke iz države na koju sumnjamo da postoji ta zajednička imovina bračnih drugova. Znači dvoje je u razvodu i vi zastupate jedno, a sumnja se da ovaj drugi, vi zastupate... Pa na muža se sve vodilo, da. Da. A ja zastupam bivšu ženu. I dobro, a šta ako je muž to nije na svoje ime? Šta se onda dešava? A ona zna. To u mnogome komplikuje. Da, mi smo prilično ograničeni kada se nalazimo ovde. Zašto? Zašto sam rekla da javni beležnici bi tu možda trebali da se uključe? Zato što ako budu umreženi sa drugim organima, a vidjet ćemo da po zamolnicama se ili ne postupa, ili je potreban jako dug vremenski period, onda nam ovde parnice ili traju decenijama za podelu zajedničke tekovine, ili žene odustaju od toga da utvrđuju zajedničku tekovinu smatrajući da ne mogu da joj dosegnu, jel tako? Tako da, to jeste veliki problem i tu bi trebalo da je više organa umreženo, svakako da se tu radi o većem broju slučajeva nego ovo prvo što čemu smo pričali. A gde Srbi najčešće čuvaju novac i nekretnine, a da nije Srbija? Što? Ja imam izreku da pametni Srbi čuvaju u Švajcarskoj. A što u Švajcarskoj? Zato što je to jedna država... Zbog diskrecije. Da. Stvarno, ono što gledamo u filmovima je to baš zaista tako. Tamo su lični podaci građana na jako visokom nivou. Ne postupa se ni po zamolnicama sudova. Ukoliko se postupi, ti podaci retko mogu da se iskoriste zato što je zamarkirano sve što može da bude zamarkirano. Tako da jako sigurna zemlja za onoga ko ima nešto što želi da mu ostane. Ko ima mnogo i ne želi da deli ni sa kim i tamo ga krije. I sad bilo koji organ, evo recimo naš sud, naša država, je li traži sad od nekoga ko je naša i ima, jel recimo, račun u Švajcarskoj, oni kažu, ne damo, ne može. Otprilike. Kada se više insistira, a ja onako nisam neko ko nije uporan, do nečega i dođem, ali ne mogu da kažem da se u 100% slučajeva u Švajcarskoj dođe do onoga što smo tražili. Nažalost. A razlikuje li se saradnja po ovom pitanju u državama Evropske unije? Je li različito, recimo, s kim je najlakše, ajde? Je li vam isto... Ne bi trebalo, ne. Zašto? Zato što su zemlje Evrope potpisnice Haške konvencije o pomoći, međunarodnoj pravnoj pomoći u građanskim stvarima. Ovo su građanske stvari. Tako da svaka zemlja potpisnica, to su uglavnom sve zemlje Evropske unije, plus, na primjer, Švajcarska, koja nije u Evropskoj uniji. A baš zbog nje pitam, ok, ona nije, ali je teška za dostavljanje tih informacija. Ali one imaju istu proceduru, baš zbog toga što ih sve vezuje ta Haška konvencija. Tako da ne razlikuje se u tom smislu, razlikuje se po njihovim internim aktima šta su njihovi lični podaci i u kojim uslovima i na koji način oni njih čine dostupnim. Zbog toga je neka zemlja lakša, a neka teža za podatke. A vi u ovom svemu što smo sada pričali, kad trebate da podnesete ovaj zahtev i da se pokrene cijela ova procedura, koliko je vama to teško? Šta vi trebate da ispunite? Na koje pitanja vi da odgovorite? Ne, znate šta, ja, advokat, šta treba da... On to treba da predloži sudu. Sud treba da sačini zamolnicu i da je uputi Ministarstvu pravde. A Ministarstvo pravde u ime Republike šalje to u drugu državu. U isti organ koji prima te zamolnice, sada primjera radi u Švajcarskoj. Tako da na punomoćniku jeste da odredi šta je to što se traži i da to predloži sudu. Sve drugo bi trebalo da radi sud. Ali kako bih vam rekao, u Beogradu nekako i funkcionišu stvari. Van Beograda jako retko. Šta je ono što beležnici još mogu? Imala sam slučaj gde je trebalo saslušati svedoka u jednom parničnom postupku na jugu Srbije. Nismo mogli da ga saslušamo zato što ima problema sa kičmom, ne sme da putuje, iz Italije je. Overili smo izjavu kod notara. Tamo notar drugačije funkcioniše nego naš notar. On je ulazio u sadržinu izjave koju svedok daje kao saslušanje svedoka. Dakle, nije želeo da overi sve što je svedok dao. Nama je to ovde bio problem da mi to iskoristimo. On je ulazio u sadržinu. Ne solemnizuje se ta njegova izjava pa da se ulazi u sadržinu. On se saslušava na zapisnika da... On je ograničio u Italiji, on je ograničio šta može, pitao je šta je predmet parničnog postupka i o čemu on može da se izjasni. Neke stvari je izbacivao. Dakle, jeste ulazio. Zato možda i notari nisu potpuno jedinstveni u tom smislu, ali hoću da vam kažem, van Beograda stvari funkcionišu onako još teže, zato što mi imamo, kad su ti međunarodni elementi u pitanju, mi imamo tehničke mogućnosti u Beogradu da svedoka saslušamo putem konferencijske veze.
tu notari takođe mogu da, tu notari takođe mogu da. Ali van Beograda mi nemamo te konferencijske veze. Znači, moja stranka je želela da donira sudu to tonsko snimanje i slično. Znači, nije postojao dogovor sa druge strane. Dakle, stvari mnogo teško funkcionišu. Što sud nije hteo primiti donaciju? Ne. Da mu olakša posao? Da. Dakle, toliko, ljudima je stalo do pravde. Do onoga što je njihov interes u postupku. Pa znam, ali kako predstavnicima pravde nije stalo do pravde? Pa, to je pitanje za predstavnike pravde. Ali postoji mnogo, kada su međunarodni elementi u pitanju, mnogo onih tačaka gde beležnici da mogu da pomognu, naročito što u Evropi to već funkcioniše, ali naš sistem nekada ne dozvoljava. Što se tiče Srbije, jesmo li mi, kako stojimo? Ako pogledamo region, Srbija je poslednja država koja je uspostavila ovaj javnobeležnički sistem, je li tako? A šta to znači sad? Da li smo i na začelju iz spiska onih koji su pristupili ovoj platformi o kojoj pričamo? Ne, naprotiv, što se tiče te, ne samo što se tiče te platforme, što se tiče inače digitalizacije u notarijatu i što se tiče nužnosti dostavljanja papirnih dokumenata javnim beležnicima, mislim da je Republika Srbije u ovom regionu na prvom mestu, s obzirom da smo mi zajedno sa kolegama notarima iz Francuske i Nemačke razvijali nivo digitalizacije, pa smo negdje uzeli jedan sistem koji je između njih. Francuzi rade u potpunosti sa digitalnom ispravom, Nemci rade s papirom koga posle digitalizuju, tako da smo mi u suštini dali mogućnost elektronske isprave, ali smo se opredelili za taj nemački sistem gdje imamo papirnu formu dokumenta koju zatim skeniramo, digitalizujemo, elektronski potpisujemo i onda s njom operiramo u zavisnosti od kog dostavljamo katastru i drugim javnim registrima. Što se tiče pristupa platformi, ja sam rekao da mi nismo punopravni članovi u Savetu notarijata Evrope, iz razloga što i naša država nije član Evropske unije, ali mi smo prva zemlja koja nije punopravan član, smo dobili pristup toj platformi. Upravo zato što smo dugo godina sarađivali sa notarima Evropske unije i oni prate nivo na koji smo mi došli. Za razliku i od Republike Crne Gore, Severne Makedonije, BiH i tako dalje, mi smo uspeli da... Jeste zadovoljni vi tim nivou? Apsolutno smo zadovoljni, to nam je jedna privilegija, pogotovo za desetogodišnicu rada javnih beležnika. Ima 10 godina kako radi. Da, tako je. Tako da smo mi negde u regionu jedini postigli to da mi vršimo neposredan uvid, recimo, u katastar. Dakle, ne mora stranka da ide u katastar, uzme izvod da dokaže vlasništvo neke nekretnine, nego mi vršimo taj uvid. Također, mi dostavljamo to kada overimo bilo kakav ugovor, bilo kakav pravni posao koji povlači bilo kakvu promjenu stvarnih prava u katastru, dužni smo službeno dostaviti taj dokument. Dakle, maltene stranka sa ličnom kartom dolazi na poslove u kojima je prometna pokretnost u pitanju kod beležnika. I sad samo mi reste, ovo ste rekli 15. marta je... 15. marta ove godine na Skupštini Saveta Evrope doneta odluka da nama tako je kao jedinim posmatračima... Hoćete li do jesena i da profunkcionišete? Hoćemo sigurno, jer imamo tu dve faze. Jedna faza je prvo obuka javnih beležnika za korištenje te platforme. I šta je potrebno sve? Obuka, softver ili svima sve? Tako je, prvo je potrebno da obezbedimo... Nema tu neke velike komplikovane softvera, to su sa običnim računarima, PC računarima se tu pristupa. Potrebna je samo obuka o korištenju, to ima na svim jezicima Evropske unije može da se koristi. Potrebna je obuka korištenja i potrebno je da se obezbede tehnički uslovi, da nam se dodele korisnički nalozi i lozinke i mi ćemo od jeseni sigurno početi da koristimo platformu. Da. I evo samo vas pitan za kraj. Ok, ovo je nešto što bi se reklo pomaže notarima, je li da dođe. Zaključili smo malo pre, rekli ste, malo se olakšava strankama, ali i dalje veći... Su uključene one i tereta ima i dalje dosta na njima. Gde je taj prostor i gde treba napraviti prvi korak kako bi se oni još rasteretili kada pričamo o ovoj temi? Ja ću ovo da iskoristim. Pravo je pitanje zašto. Javni beležnici u Srbiji funkcionišu 10 godina. Advokatura je službe pružanja pravne pomoći građanima više od 160 godina. Kada razmišljamo o jačanju pravne sigurnosti, ne možemo da ne razmišljamo o advokaturi.
notari u Evropi, postoje sistemi gde funkcioniše advokat i notar za jačanje pravne sigurnosti, pa i u prometu nepokretnosti. To ovde za sada nije slučaj, a svakako da ima prostora... Znači, nemate dobru simbiozu ovde jedni s drugim? Nije takav sistem uspostavljen, da. Kada bi se uspostavio, na taj način možemo, jer mi zastupamo građane, ja ne zastupam samu sebe, na taj način možemo podići pravnu sigurnost. Sve dok zaobilazimo advokaturu kao službu pružanja pravne pomoći građanima više od veka i po, nećemo imati kompletnu pravnu sigurnost. A ne znam, koleginice, samo pojasnite kako se izbjegavaju advokati u našem pravnom sistemu kad je, recimo, većina ugovora koji se kod mene overavaju i tako je. Većina je neobavezno, na to mislim. Da, nije obavezno, ali većina ugovora... Naravno da postupamo, postoje sistemi gde advokat mora... Stranke urade preko advokata, a mi provodimo našu proceduru, naše nadležnosti nisu sukobljene. Da, ali nije obavezno. Naravno da nije obavezno. Da, ali postoje sistemi gde jeste obavezno i to jača pravnu sigurnost građana, jer nije isto kada ugovor pronađete na internetu ili kada vam sačini neki komšija koji je studirao prava, a nije advokat, i kada vam to sačini advokat. Da, dobro, to ćemo složiti da postoji razlika. Hvala vam. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.